Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima Ujedinjenih nacija usvojena je pre 66 godina. Ovo je najvažniji dokument ove vrste, ali svakako nije savršena, kaže Milan Stefanović, upravnik EU Infokutka. Ni naši dedovi i pradedovi nisu razmišljali da su to ugrožavanje ljudskih prava kao što su recimo problemi koje ima LGBT populacija ili problemi zdrave životne sredine i potrebe, osnovne ljudske potrebe za zdravom životnom sredinom. Učenici prvog razreda gimnazije Bora Stanković su se na času građanskog vaspitanja upoznali sa deklaracijom. Pa naučila sam da je jako bitno da poštujemo svačija prava bez obzira na rasnu i versku osnovu i da su svi jednaki među sobom. Naučio sam da ne trebamo da predosuđujemo ljudima na osnovu njihovog verskog opredeljenja i na osnovu njihove nacionalnosti. Shvatili su danas da ljudska prava nije nešto što neko treba da im da, nego je to nešto što niko ne sme da im oduzme i da je to nešto što su dobili od rođenja i da sutra kako god ih neko pojedinac, država, sistem ubeđuje na drugi način, oni trebaju da ostanu slobodni, da veruju svojom razmišljenju i svojim stavovima, jer imaju jednostavno pravo na to. Gimnazija Bora Stanković svake godine obeležava Svetski dan ljudskih prava, Međunarodni dan volonterizma, kao i ostale važne datume koje su ustanovile Ujedinjene nacije, kaže profesorka Katarina Lazarević-Brdar.